Radnici preduzeća Putevi Čača, koje je kao najpovoljniji izvođač izabrano na tenderu, vredno rade u zoni Servis 2. Posao je sklopljen po principu ključ u ruke, a investicija je vredna 37 miliona dinara. Izgradnja kompletne saobraćajnice, kišne kanalizacije, javne rasvete i signalizacije trebalo bi da bude završena do kraja januara iduće godine. Ovom saobraćajnicom zaokružujemo praktično celu industrijsku zonu Servis 2, da imamo dosta investitora, ovde vidite da je smešteni Nikon i TPV Šumadija i Forma Ideale kupila, tu je i VIP, tu je dosta znači investitora koji još nisu završili svoje objekte, tako da je praktično završavamo ovu kompletnu industrijsku zonu koja je u kojoj je uloženo preko 4 miliona evra do sad i iduće godine ćemo odraditi i završiti Petrovačku magistralu i praktično sve ovaj desni deo koji se nastavlja od Crnih Žita, ovaj pojas, otvoriti jednu novu, da kažemo, industrijsku zonu od skoro 40 hektara i praktično ceo taj pojas ćemo da opašemo isto saobraćajnicama. Izgradnjom ove saobraćajnice, koju finansira grad Kragujevac, biće potpuno zaokruženo uređenje industrijske zone Servis 2, u koju je do sada uloženo više od 4 miliona evra. Kako je najavljeno, u 2016. trebalo bi da bude završena Petrovačka magistrala, čime bi se stvorili uslovi za otvaranje još jedne industrijske zone u Kragujevcu.